se tiče zdravlja, da li je bolje imati manjak ili višak kilograma? Pa nije dobro ni jedno ni drugo. Znači, čovjek treba da ima kilažu koja odgovara njegovoj konstituciji. U knjizi Moć zdravlja, autor je dr. Hans Dill. Ja sam o tome pričao, evo da ponovim. U toj knjizi, koja može da se preuzme besplatno na sajtu zakonizdravlja.com, postoji jedno poglavlje gde se objašnjava kako se određuje adekvatna težina. Određuje se na osnovu gustine kostiju, meri se obim šake. I na osnovu toga postoji tabela, tako da svako može da izračuna da li ima viška ili manjka kilograma, ali bitno je da čovjek zdravo živi, da je fizički aktivan, da se nervira, da ide na vreme da spava, da se zdravo hrani i ne treba se baviti kilažom.